se uplaše nas, misle. Kakve to ima veze sa snimcima? vi mislite da se ništa. A Saro, kad ćeš da pameš pozu već? Napolju su audio snimci popularniji nego video. Ide samo zadruga na ko znak. I... Aha. Mora Vojke nekad na tebi da bude. Vojke, si muško ili nisi? Došla je malo premaca, kaže, morate možete malo i na stranu. Pitanje za medalju. Maca, možete da, malo i sa strane. Lakše čuti bar to što imaš i radi. To što možeš. Daj. Sara, se očekivala da će milioni pričati o tvom seksu. ali ne, malo, znaš kako mislim, mene je blav. A šta da radi, kako da nas ne... Pa ljudi, mi smo došli u reality. Mi smo opet otvorene knjige. A kako da nema ono sa svojim dečkom? To je normalno. Pa normalno, naravno. Mene je nerviralo kad je lagala da nije imala. Možeš da ga mi milioni. Kad je rekla jesam, tad sam je...